Zdravo, deco! Zdravo! Večeras vam pričam jednu priču koja će nas odvesti malo u prošlost. Ne toliko daleku prošlost, negde 1880 neka godina. Radi se o jednom dečaku koji se zove Edward. Taj dečak je imao još dve sestre i još tri brata. Njih je bilo šestoro. I oni su živeli u jednoj kućici na nekoj farmi koja je bila malo udaljena od grada. I desilo se to da su sva njegova braća i sestre dobile boginje. Jeste imali vi boginje nekada? Da. Jeste preležali? Da. Je li bilo strašno? Ne. Ne, da. Prošlo je, tako? E, pa tako su i oni imali boginje. I sad zamislite, kuća je bila sa petoro dece koje su bile bolesne i to je ličilo kao na neku malu bolnicu. I Edward jedini nije dobio boginje. I sve je to bilo super, mislili su oni, sad će to sve lako da prođe, posle jedno-dve nedelje sve će se to stišati, proći će boginje i svi će da nastave ponovo dalje svoj tok života, ići će ponovo u školu i tako dalje. Međutim, jedne večeri mama i tata su primetili kod najstarijeg brata da nešto nije u redu, nešto se dešavalo. Dobio je jako visoku temperaturu, postao je crven, postao je malaksao i uopšte nije izgledalo to na dobro. Mama i tata su se jako uplašili i mislili su da to nije uobičajeno da se tako dešava kada neko dete ima boginje. Oni su se zabrinuli jako i pitali su šta da rade. I odlučili su da će morati da zove doktora. Međutim, znate šta? Oni su živjeli na farmi koja je bila dosta udaljena od grada, a tada nije bilo telefona, nije bilo automobila, nisu mogli tako brzo da stignu do grada da zovu doktora. I oni su jednog svog radnika poslali zapregom da ode do grada i da u sred noći, ako bude mogao, da nađe doktora i da dovede doktora. Taj radnik je otišao, a oni su ostali da strepe i da samo razmišljaju da li će doktor uspeti da dođe. Noć je proticala. Niko ne dolazi, niko ne stiže. Ta dva, tri sata, četiri koja su prošla njima se činilo kao večnost. Nisu mogli da dočekaju da se vrati taj radnik i da vide da li će doći sa njima i lekar. Mama i tata su bili jako zabrinuti. Edward nikada nije u životu video mamu i tatu tako da su se zabrinuli i da su se tako uplašili. Svi su bili uplašeni za brata, jer bojali su se da će se desiti, ko zna, možda čak i ono najgore. Stvarno nešto nije bilo u redu. Sati su prolazili. Edwardu nije bilo dozvoljeno da ulazi tamo u sobu, zato što je bio jedini koji nije bio zaražen boginja, jedini je još bio zdrav. I on se jako bojao jer nije mogao ni da čuje ni da vidi šta se dešava tamo u sobi gde je njegov najstariji brat. Prolazilo je vreme, samo su ih čekivali i gledali su onako kroz prozor i kroz vrata da li stiže taj njihov radnik. I odjednom u jednom trenutku oni su začuli toput konja i začuli su da neko stiže. Brzo su mama i tata istrčali na trem napolje da vide da li dolazi i doktor. I kad su videli da je i doktor došao, onako malo su odahnuli jer su sada znali da će doktor moći da pomogne njihovom sinu. Doktor je ušao i brzo su ga uveli u sobu gde je ležao najstariji brat. Doktor je izvadio onu njegovu torbu. Znate kako izgleda torba, ono što doktori nose? Počeo je da vadi razne alate odande, razne spravice sa kojima će da pregleda ovog dečaka. Da li će neko možda da bude doktor kada poraste? Ili imao neku tu želju? Ja možda. Ti možda? Ja sam htjela da budem. E, super. Znaš šta? Kad ti budeš upisala za doktora, onda ćeš ti meni sve lepo da naučiš šta se koja spravica zove i kako se koji onaj nožić i ona kašika zove važi, pa ćeš da mi kažeš. Ja stvarno ne znam kako se to zove. Tako je doktor onda izvadio slušalice i počeo da sluša srce, pa pluća, pa je merio temperaturu, pa je gledao grlo, pa je pregledao uvo i sve ispregledao ovog dečaka. A mama i tata svo vreme su ovako stajali i samo su ovako
kršili ruke i nisu znali šta da rade. Bili su jako u velikoj neizvesnosti, kao šta će sad doktor da kaže, hoće li njihov sin ozdraviti ili će biti ili je jako bolestan. I doktor je pregledao. A znate gde je Edward bio? Edward je svo to vreme krišom se ušunjao u sobu i sakrio se iza neke komode i svo vreme posmatrao šta se dešava i slušao doktora šta će doktor da kaže. I gledao je mamu i tatu u njihova lica i video je koliko su zabrinuti i on sam je bio uplašen, srce mu je lupalo jako. Doktor kad je pregledao brata njegovog, onda se samo okrenuo prema mami i tati, nasmešio se i rekao je, sve će biti u redu, ne brinite, ozdravit će. Jao, mama i tata, kad su to čuli, oni su tako odahnuli, njima je tako laknulo, jer im je jedna velika briga spala sa ramena. Jeste, sa srca. I Edward, kada je to video, on je isto odahnuo. Njemu je isto bilo mnogo, mnogo lakše i on je onda u svom srcu doneo jednu jako važnu odluku. A znate koja je to odluka bila? On je rekao ovako, sam sebi, ja kad porastem, ja ću biti doktor. A znate zašto je to rekao? Ne zato što je hteo da puno zaradi, da ima puno novca. Ne, on je video mamu i tatu kako su odahnuli, kako su bili srećni kad im je doktor rekao lepe vesti i shvatio je da ovaj doktor može da izleči njegovog brata. I on je želeo da jednog dana kada on poraste, jeste da i on leči druge ljude i da usrećuje druge ljude i da im pomaže. Tačno, baš to. Vreme je prolazilo, Edward je porastao i stvarno, zamislite, upisao je medicinu. Nije zaboravio onu njegovu želju koju je imao kad je bio malo dete. Upisao je medicinu i školovao se. I znate šta? Dok se školovao, uopšte mu nije bilo lako. Mnogo puta je hteo da odustane. Prvo, imao je problema nekada i sa financijama. Nekada je bilo mnogo teško da uči. Međutim, on nije odustao. Svaki put kada je želao da odustane, onda se setio onog izraza lica njegove mame i tate kada im je lekar rekao da će njihov sin ozdraviti. Video je koliko su bili srećni i onda je rekao, neću odustati, borit ću se, ima da završim školu. I stvarno tako je bilo. Kada je završio školu, postao je lekar, počeo je da leči mnoge ljude i da usrećuje mnoge ljude, jer je jako voleo da kada ljudi ozdrave, da on vidi kako su njihova lica ozarene i kako su oni srećni. Međutim, njemu to nije bilo dovoljno. On je želao da leči još mnogo više ljudi i hteo je još više ljudi da usrećuje. I znate šta je onda radio? Počeo je da se bavi medicinsko-istraživačkim radom. Postao je naučnik-istraživač. On je postao čuveni doktor Edward Karl Rosenov, koji je živeo od 1875. do 1966. godine i on je učinio jako mnogo za medicinu. Da vas pitam nešto. Da li ti još uvijek želiš da postaneš doktor? Da. Posle ove priče. Želiš? Znate šta? Nismo svi doktori i neće možda svako od vas postati doktor ili onaj koji je izrazio želju da bude doktor. Možda to neće biti na kraju. A da li nas to sprečava da mi usrećujemo druge ljude i da činimo dobra dela? Ne. Mi možemo mnogo toga da uradimo da naši drugari budu srećni oko nas, tako? Možemo da im pomognemo u školi, možemo da ih zagrlimo ako nisu sretni, ako su dobili lošu ocenu u školi, možemo da im kažemo nešto, da im se osmehnemo, je li tako? Da. I ja bih želela da kroz ovu priču naučimo to da zaista postanemo ljudi koji će željeti da usreće druge ljude oko nas. Je li može? Može.